Hai ne obrăci ce faci? To sam ti dao da nosiš, a ovo drugo sam ti poklonio. Pusti ti njega, okej. Okay. Ovo je neko iz inata, ovo su moje čarobice. Ovo je neko iz inata, samo sakrio moje stvari, moj džak. Pogledala sam u ovom, sam imala tri džaka. Nema veze, složit ću to. Gde? Ne, tu ću da skladam. Ma da, vidimo se da uzmem iz radionice stvari. U radionice? Znači, džak mi jedan fali iz desnog garderobera. 100%, dva ima, tri su bila. U pubu. Ajde, Uroše, prestane. Vi šta radi, kako maltretira? Ma ajde, ne biti... Ajde, ajde sa mnom ako ideš. Vi šta radi? Ajde. Ne kradi, ne obraćaš pažnju. Slepac jedan. Ne obraća pažnju. Slepcu. Kaže, sve sam parao za ona, Fred. Idi mu, kaže. Zajebio je, šta? E, dođi. Ja ću da ti dodam jedan po jedan. Neće, nosi. Evo samo džakove da uzmemo. Evo, izlazi. Ajde, nosi. Aj, smaraš. Nosi. Daj mi drugi, uzem dva. Smaraš, teta. Jebem li ti, maj pusta. Rekla sam ti nešto. I čuo? Kažem ovdje ko ti kozno da... Čuo? Evo da mi pomogne samo za... Stani, Mića, molim te. Molim te, stani mi pomaži. Ja ti znam. Nemoj, molim te, Mića. Nemoj da me udaraš, jasno. Mića, nemoj, molim te. Evo. Čekaj, ne možeš. Daj, ne možeš, vuče se po vodu, daj. Daj jedan. Samo ga stavi na leđa, stavi ga slobodno. Ti ne možeš, ima si operaciju. Slobodno, slobodno, nema veze. Ajde, meni stavi na leđa. Ne, stavi meni na leđa. Stavi ti meni. Jedan mi stavi na leđa, daj. Mogu ja dva, samo mi stavi. Ne, daj. Ajde. Gledaj, ufaljač mi je, iz nogu mi ide. Ma jok. Nema potrebe. Ne želim. Ne želim, ne želim, Anđela, stvarno ne želim. Anđela, dođi pomogni meni. Ne. Ima još jedan džak, njega ćemo kasnije. Ajde, uzemo te jedan, da ne idemo što. Daj mi. Misliš da šta je da uzemo? Baš to. Čekaj, stani. Imaju u rehabilitaciji, u radionici. Čekaj samo da se... Ajde prvo ovo da sredim. Ajde. E, nema ko da se vučemo nove. Ne, hvala. Ti si posle zadruge jedan i toliko godina poznanstva ostavio ovog čoveka, tako da si totalno razočarenje za mene. Ali hoće da se... Jedino tebi. Samo mene. Ja, da, i nisam mogla da verujem. Bilo ko da me poslao. Okej. A ko će te masira? A što si me poslao? Zato što nije poenta u tome. Znam, ali rekao sam, ne mogu da pošaljem njega sam. Ne možeš da pošaljem čoveka da gleda u kameru. Ne, nisam rekao sam, ne gledam. Prijateljstvo, znamo se toliko godina. Samo zato što mi se našao ovdje od samog starta. A ja ti se nisam našla. Jesi, ali ruče mi večeran čovjekom svaki dan, gledam ga tu u oči i sad kao uzmem i pošaljem ga.
A znaš da sam uvek tu za tebe? Zbog godina poštovanja i zbog onoga što smo imali. Mislim, ništa nismo imali da neko ne shvati pogrešno. A sad pusti to. Ne, zbog onoga što smo imali, što smo prošli zajedno. I u zadruzi jedan, i u svakoj zadruzi, i jedini si ti muškarac, i mensor kome sam poslala poruku na Instagramu. Ali sam naglasio, od trenutka ulaska ne pričam uopšte ono što je prebio. Naglasio sam. Znači, da nisam naglasio, da nisam to sve rekao i da nisam rekao samo zbog toga. Znači, godine iza nas nisu bitne. Sve se zaboravlja zarad tri obroka veličine. Godine iza nas su bitne za sve ono što ću ja da ti se nađem uvek. Da ti donesem, pomognem, učinim, masiram. A ja tebi ne bih. Hoćeš? A šta misliš koliko me zaboravlja? Možda zamisliš taj šok kad si rekao. Nominuo sam nju. Sedim sa čovekom u jutru do mraka. Mene znaš godinama. Poznajem se da li sam naglasio da... I ona te branila. Jeste jutru. Pa šta ako sam ga branila? A Miljana, moja nominacija. Da. Reci, aj reci. Miksi. Ma ja nemam problem, ja da sam otišla sad, ja ću onako i u nedelju, u ponedeljak da budem dolazim, da sređujem stvari, ne mogu ljude očima da gledam. Svakako. I boli me uvo, znam koliko bih procenata imala i sa koliko bih se vratila. Boli me uvo. Nego taj gest sam... Ja ti kažem, znaš kakav sam, ja bih se osjećao nezahvalno prema njemu, da sam ga sad poslao... Ajde, se osjećaš zahvalno prema meni, ajde, budi realan. Za tebe sam uvek tu šta god da treba. Pa i za njega sam uvek tu šta god da treba. Jesam, ali Miksi, ti je za tebe sam 8 godina tu šta god da treba. Pa baš zbog tih 8 godina si treba da me ostaviš. Pa znam, ali ja ne gledam uopšte tako da... Kako gledaš? Tu sam šta god da ti treba, kad god da ti treba. Znaš da je uvek tako bilo. I kad smo se svađali, kad nismo. I kad smo najveće svađe imali, i kad si me i napadala i vređala, i kad sam ja tebi, kad smo svađe, uvek smo bili posto. Yes. Pa ne znam. Znaš ko te voli. Ne znam, ti si ostavio njega. Znaš ko te moj voli mnogo. Tvoja mama, teta Lilja. Znam i baš... Ne voli mnogo. A što me nisi ostavio zbog mame? Naglasio sam samo ovo, Miksi. Vidit ćeš, bit će još, pa ćeš da vidi da ću te ostavljati ili neće. Ne, meni je krivo zato što si njega, koga znaš. Da, razumem, ako da mi brate. Samo da ti kažem, naglasio sam samo da je to situacija ova kad mi se prvih 5 dana, tu sedim s čovjekom svaki dan. Dobro, razumijem te. Vidjet ćeš sljedeće... Pokušat ću da te razumijem. Gledaš od kako si došao. Tako je. Od kako si ti došao, ja sam u izolaciji. Ne, za sve. Sad, svaki sljedeći put kad budeš bila nominovan, vidjet ćeš kako će da bude. Ali to ne zato što sam sad ovo radio, nego zato što bi tako bilo. A da budemo nominovani lupom za 2 nedelje, bebice, ja opet? Ponovno biti kada postoje. Pa sad već... Tu je, jebi ga bilo i ovo. Jebi ga laki moj. Posla šta, posla se snalazimo. Ne bi te posla. Pa vidit ću, pa vidit ću. Nisam, pa zna ona, zna Miljana. Danas su ti bitnih od 9 godina. On je korektan reality igrač. Ne, vidit ćemo. Kako su ti 5 dana bitnih od 9 godina? Pa vidit ćeš mi. Nisam pre 5 dana, s kojim je dobro slovim. Dobro, to je njegov objašnjenje, dajmo verovatno doručak, ručak, večeru. Pa dobro, onda ne pokupljamo. Pa eto, takvi su ljudi, šta? Zavisli. Šta ja treba da se uhvatim za to? Ne vladi 5 dana. Pa neću. Stoji tu. Ja sam Mićo. Rekla sam ti da ćutiš, ne! Ostavi! Stoji tamo iza!